A profesor dr. Đuro Macuta, endokrinolog, je naš gost. Dobro jutro, želim, dobrodošli. Hvala. Znači, beli luk i Sremuš i mi nemamo problema. Ne znam što zovemo doktore u goste kad je sve jasno kod dan. Jeste, jeste. Samo na pijac. Samo, čekaj, bolje da ideš na pijac nego u dom zdravlja, tako? Pa ispada da je tako bolje, da. Više zdravlja ima na pijaci nego u domu zdravlja. U apoteci. Ispada tako po ovom primu. Ima istine, sigurno ima dosta zdravih namirnica na pijaci, ali ne smemo čak ni to na svoju ruku. I beli luk nije za svakoga. Pa nije, da. Da, naročito ko ima. To je priča o biljnim i tradicionalnim lekovima koji zapravo, iz kojih potiču moderni lekovi. To jeste sve tačno, ali moramo voditi računa ipak šta uzimamo. Evo, ujutro ćemo pričati o dijabetesu koji je postao jedan od najvećih globalnih zdravstvenih problema i kažu približno 415 miliona ljudi ima dijabetes, što je u stvari skoro veličine Evrope. Jeste, to je jedan veliki u stvari pomak negde u shvatanju da mi imamo moderne bolesti i sa dijabetesom spada negde u te moderne bolesti. Zapravo, taj način života najviše doprinosi tome. Suviše sedimo, suviše se malo krećemo u odnosu na nešto što bi trebalo u osnovi. Imamo puno namirnica koje su bogate kalorijski, imaju puno tih nekakvih, da kažem, sastojaka koji imaju visoke glikemije, hemijske indekse, tako da nam jako brzo skoči šećer u krvi i naše, naravno, beta ćelije te iz pankrasa nisu baš spremne da odgovore uvek. Zato svake godine sve veći broj obolenih dijabetesa. Šta je opasnije, kada je šećerna kriza i kada padne šećer i ti skoči? Pa podjednako su opasni, to ste potpuno u pravu. Znači, koliko god jeste visok šećer opasan, ali to je jedan trajni proces i on je stalno prisutan, toliko je hipoglikemija, to je taj nizak šećer, mnogo opasniji ako se desi kod nekoga, recimo, koja je na terapiji, pa je noću mu se desi. Često uhvati nesvestica, ljudi gube svest. Ako su na terapiji i upadnu u hipoglikemiju, to može da bude jako opasno. I zbog toga treba jako dobro poznavati u stvari farmakodinamiku, te lekove, kako deluju i kad ih dajete. Tako da recimo noću da upadne neku u hipoglikemiju, to je izuzetno rizično. Po kardiovaskularni sistem može doći do nekih iznenada. A insulinska rezistencija i... E, to je također moderna bolest. To je izuzetno moderna, da. To je izuzetno moderno i to je jako su lekari skloni raznih specijalnosti. To nije šećerna bolest. To je zapravo jedna predfaza bolesti koja je široko prisutna kod svih koji imaju ili neki poremećaj. Ne, to je nužna pojava u problemima sa krvnim sudovima, srcem, da to ide... Pa to zapravo pokreće negde mehanizam. Taj višak insulina koji jeste u toj kao hiperinsulinemiji pravi zapravo aterosklerozu. On jeste jedan od elemenata da napravi zapravo onaj problem u unutrašnjem delu krvnog suda gde dolazi do nastanka onih promjena plakova i tu je zapravo posao kasnije te kardiologa dolazi. Zapravo kardiolozi su kolege koje jako puno leče komplikacija ovih metaboličkih poremećaja koje bi mi trebali da preveniramo pre svega. Znači danas ide ka tome da se napravi prevencija svega toga i tu je uloga pre svega primarne zdravstvene zaštite koja stvarno danas bi trebala da se vrati u nekakav tok i nekakav značaj koji je imala ranije. Da se zapravo spreči da se ne dođe baš do toga da imamo ozbiljnu bolest sa komplikacijama. Evo malo pre smo pomenuli tu poražavajuću činjenicu, 415 miliona obolelih u svetu, svake godine sve više, znam. I pominjete i sedenje, način života i ishranu i uglavnom kad pomislimo na te šećere loše, štetne koje unosimo, pomislimo na neke slatkiše koje jedemo. Međutim, i u hlebu i u nekom proizvodu koji je slanog ukusa često postoje ti šećeri koji su pogubni po zdravlju. Jeste, to mi zapravo klasifikujemo po nekim glikemijskim indeksima. Kad neko ima neka namirnica, visok nivo šećera koji proizvede u krvi posle uzetog tog obroka, kažem, ima visok glikemijski indeks, za razliku od neke koji ima nizak. Primer hleba, ako imate složeni hleb koji je, sad neću govoriti možda zbog nečega, ali crni hlebovi koji imaju zrno u sebi, su sa nižim glikemijskim indeksom i mnogo su bolje generalno za zdravlje jer sporije otpuštaju te šećere iz sebe i samim tim sporije utiču. Manje pojedemo tog crnog hleba. 20. vek, jadna Srbija je svoju istoriju žrtvovala da bi sa crnog prešla na beli hleb. I evo kad je došla civilizacija, mi kaži vratite se na crni hleb. A gde to ima? Gde to ima? Ali to je moderno. To je trend u svetu, prema tome mi treba da pratimo i te trendove. Samo sirotinja jede beli hleb, a nekad gospoda je. Pa da vam kažem, to je sad, mislim da je to sad nema više razlike. Pomerit ćemo jednu bitnu informaciju, jako
a to je da je Srbija dobila registar za dijabetes, moderan elektronski sistem evidencije lica obolelih od dijabetesa. To je jedan, u stvari, da kažem, jedna akcija Ministarstva zdravlja gde nisu uključene bolnice, odnosno sekundarni i tercijarni nivoi, ja radim u tercijarnoj ustanovi kliničkom centru. Zapravo to je jedna velika akcija koja je pokušavana ranije u više navrata da se zapravo registruju pacijenti sa dijabetesom generalno. To je znači elektronska knjiga sa licima koji su oboleli dijabetes. Tako je, to je zapravo jedan dodatni deo programa koji već postoji, taj integrisani zdravstveni informativni sistem u Srbiji, gde će se u stvari na jednom mestu u tom programu kliknuti i uneti podaci vezani za dijabetes. To je zapravo početak te akcije da se te hronične nezarazne bolesti negde registruju i da vi imate podatke o tome šta ljudi uzimaju, koje lekove, kakav im je profil, kakve imaju komplikacije. To je nešto što će verovatno u narednih jednu godinu, dve dana uspeti da pokrije sve pacijente, možda i ranije. Sad su pilot krenuli neki domovi zdravlja u Beogradu, ali zapravo dobra ideja da se na neki način napravi zapravo registar ljudi koji boluju od nekih bolesti, da se vidi zapravo sa čim raspolažemo i čime se ti ljudi leče. Dobro jutro, ko je sa nama? Jutro, ovdje je Dušica iz Aleksinca. Pa bih htjela da vas pozdravim sve tamo, doktora i vas posebno. Ja bolujem od 2016. godine. 11. juna sam imala pankreatit, akutni pankreatit. Tu, mislim, jedna sam ostala živa. I tad mi se pojavio šećer. Odnosno, pre tri godine, znači to je 2012. ja sam isto dobila šećer, ali je posle je prestalo. E tada, ja sam imala mnogo, do 30, bila sam u bolnici 36 dana pod aparatima i tako šta znam. I sve se to završilo, primala sam insulin dve vrste. Odnosno jednu vrstu, ali sad ne znam da vam kažem koja je, a ovu drugu otišla sam kod doktora u Niš na kontrolu i on mi je dao jednu drugu vrstu, samo jedan dan sam to primala. Evo ja ću baš da vam pročitam kako se taj zove. Evo samo da vam kažem. To se zove insuman basal solastar. Eto, vi ćete da to razumete. Ja sam to primila samo jedan dan, jer mi je rekao 20 jedinice da primam ujutru. Međutim, ja primim samo 14 i od tada ja uopšte više nemam šećer. A imala sam po 17, 16, 18, eto tako bude. Međutim, nemam šećer. E sada sam bila pre 15 dana na jednodnevno ispitivanje u Nišu i imala sam, 5 puta su mi vadili krv, tako da sam imala prvi put 11,5, 10,5 drugi put, 8,7, pa četvrti put 8,7, pa 10,5. Tako, dijetu imam, znači dijetu, i to ne baš ona stroga dijeta, ali dijetu mnogo vodim računa. Razumeli smo sve, hvala najlepše. Evo, ovo je primjer jedne od pacijenata koji zapravo imaju sekundarne forme dijabetesa. Ovdje je nastao dijabetes posle pankreatitisa, ona je rekla da je to operisala. Da je jedva preživjela. Da je jedva preživjela, što jeste stvarno jedna vrlo, vrlo teška operacija. Međutim, vrlo česta komplikacija, gotovo redovna, jeste dijabetes. Znači, dolazi zapravo do destrukcije tih ćelija koje proizvode insulin u pankreasu i dolazi zapravo do potrebe da se prima insulin. Sreća ove pacijentkinje da prima samo jednu dozu i to humanog insulina dugodelujućeg i to je fantastično. Ona je radila u Nišu, rekla je profile glikemije, to mi kažemo. Ovo je klasična priča o praćenju tipa 2 dijabetesa. Sa jednom dozom insulina koju prima verovatno ujutru, ona je pokrivena ceo dan. Sa relativno malom brojem jedinica, ona je zapravo dosta dobro regulisana i ovo je dobar, da kažem, početak njene priče o dijabetesu, gde neće verovatno nikada da se skine sa tog insulina, jer je neophodno da doda onu razliku koja nedostaje u pankreasu koji je prethodno oštećen teškim stanjem. Prema tome, iza ovoga možda ide samo sledeći nivo i mi često imamo situacije sa ovakvim formama dijabetesa da ih stavite na 4 doze insulina i oni dođu zapravo u situaciju da su potpuno pokriveni insulinom i to su pacijenti koji su izuzetno teški i komplikovani za praćenje. Znači, posle pankreatitisa je katastrofalna glikoregulacija i izuzetno su teški za nekakav dugotrajni nadzor. Hvala, imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja sam Mitrović Miroslava. Hoću da pitam doktora, ja sam hipoglikemičar već, pa ima sigurno 30 godina, možda i više. Dešava se nekad 2-3 put dnevno mi padne šećer, nekad sedmično, mesečno, zavisi
kako kad. Išla sam na testiranje na Zvezdari gore. Tu sam bila u komi 5-6 sati. Meni se to činilo kao ono kad gledam TV da sam zadremala. Kad sam ja došla sebi, tu se skupili doktori, uključili aparati, što ja znam. Kažu da su se isprepadali. Meni je to bilo kao sekund, dva da sam zadremala. E sad, kad se to desi, da mi padne šećer, iako sam jela obrok, normalno imam, ja tu pojedem, čini mi se, tri obroka da bi nadoknadila. Imam ono, kad mi padne šećer, kao kola bez goriva, kad nestane gorivo, pa trokiraju. Tako ja počnem da drhtim, da stresem i ono, jedem, ko provaljena. Kažite mi, šta uzimate od lekova? Ovo je dobro, jedem. Nisu mi ništa dali, dali su mi tablicu ishrane, sve što su mi oni predložili. Ja se time hranim i pre toga. Znači, vi ne uzimate lekove za dijabetes? Ne, nisu mi dali ništa. Ali ulazite u ta stanja koja ste opisali. Upada u hipoglikemiju, jeste, koje je rekao gospodin Marić, to je upravo to. Znači, ovo je druga situacija koja može biti jako rizična, kao što vidite, stalno je u bolnici, upada u hipoglikemiju. Međutim, ona nije dijabetičar prema svemu što je rekla. Znači, imamo drugu jednu kategoriju gdje imamo hipoglikemije zato što imamo višak insulina. Moguća varijanta ovdje je da postoji insulinom. To je tumor koji se stvori ponovo u pankreasu gdje sam taj pankreas sad proizvodi preteranu količinu insulina i pacijenti upadaju u hipoglikemije. Ovo se vrlo često desi da bude neprepoznato godinama i pacijenti lutaju između internista, čak psihijatara, jer ulaze u krize svesti i stanja koja se vrlo bliska nekakvim poremećajima sa shvatanja, upadaju, odsutni su i tako dalje. Često zalutaju i često ih leče kolege psihijatri ili odlutaju. Ona je već bila na nekom ispitivanju u gradskoj bolnici, može doći i kod nas na kliniku za endokrinologiju, nije nikakav problem. Ja radim sredom ambulantu, ako želi da dođe, neka se javi iduće nedelje u ambulantu, da prosto pokušamo da vidimo o čemu se radi. Ja mislim da je ovo za jedno ozbiljno ispitivanje koje ima više nivoa, da kažem, tokom dijagnostičke procedure, da se shvati da li neko uopšte ima problem i koje vrste. Ali osjećaju se ljudi bespomoćno u nekom vrtlogu da ne znaju šta da radi. Da vam kažem, u svakom KBC-u u Beogradu postoje kolege koje su endokrinolozi, postoje odelenje endokrinologije. Da li ona bila baš na endokrinologiji ili je bila možda na nekoj gastroenterologiji ili je bila na nekoj drugoj kardiologiji zbog trenutne situacije koja se desila. Ako se nekome desi da padne na ulici, on završi negde u nekom urgentnom centru ili potencijalno na nekom hitnom prijemu, pa ga smeste na neko odelenje. E sad možda bi trebalo ipak napraviti komunikaciju između odelenja i napraviti nekakve... Da ima uzorak, zbog čega je on pala. Otprilike videti pa se prebaciti na drugo odelenje gde bi se to ispitalo. Znači to da doktori uglavnom pričaju o preventivi, o tim prvim simptomima, bilo koja da je bolest u pitanju, onda ja volim uglavnom stručnjake da pitam, a šta je to neobično što možemo da prepoznamo u našoj svakodnevici da nešto nije u redu sa dijabetesom? Pa najčešće je zapravo možda osjećanje nekakve tromosti, usporenosti, malaksalosti, onako prosto jedan umor. To je jedan nespecifičan fenomen koji može da bude vezan za bilo šta, ali generalno to jeste vezano sa dijabetesom kod onog koji ima više kilograma i svestan je da se ipak slabije možda kreće i ako je umoran u sve to, to mogu da budu prvi simptomi povišenog nivoa šećera u krvi jutarnji ili tokom dana. A onda da se traži voda, više tečnosti? To su već klasični simptomi i to je već stvarno alarmantno da bi lekar svakako u domu zdravlja treba da posumnja i da uradi test opterećenja na šećer ili bar da odredi onaj tromesečni, onaj glikozirani hemoglobin što treba da radi svaki dom zdravlja. Znači, ovo je sad u stvari apel da se na nivou preventivnih centara, odnosno tih budućih dispanzera za dijabetes ili tih, da kažem, u domovima zdravlja zamišljeno se vrate savjetovališta za dijabetes, što se i dešava već u dobrom delu domova zdravlja, moraju pacijenti zbrinjavati u svakom pogledu, pa i u dijagnostičkom. Znači, ne trebaju da čekaju da stvarno imaju šećer 20 ili 15, pa da se upućuju u bolnicu. To bi trebalo rešavati ipak ranije. Evo, imamo još jednog gledalca za kraj. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja sam Dragiša. Dijabetičar sam tipa 2-15 godina. Zadnje vreme sam išao na 12. Pijem Amaril i dva puta u formi po 1000 miligrama. Sada sam, dobio sam tablicu za ishranu, spustio sam ga ispod 7. Ali mi je problem što se prisada crni hleb.
Ja taj crni hleb, gde god sam pokušao da nađem crni hleb, sve su mi pričali da je to oboje hleb, da to nije pravi crni hleb. Pa i ja sam čula istu priču, da vam kažem iskreno. Ja sam čula crni hleb, beli hleb, pa ga malo crni. I ja ne verujem tu ništa, da sam pronašla kao neki, ali nisam sigurna ni u taj. Sad ćemo pitati doktora da li to stoji. Da, vidite kako je sad popularno ponovo crni hleb jeste. Vidite, više nije beli u modi. Ubace nešto. Ali imate stvarno ove integralne hlebove. Jedan od tih je recimo tonus hleb, koji stvarno sadrži taj, to je neki bezkvasni hleb, koji zapravo sadrži integralno za žitaricu. To što je to teško jesti, doktore, taj bezkvasni hleb. Ali upravo tu ne možete puno da pojedete hleba i pojedete jednu malu količinu koja vam je jako dovoljna. Onda nam je lakše bez hleba nego tako. Pa skoro da možete i bez hleba. Doktore, da se jede hleb bez ukusa. Jer ako se jede bez ukusa, neće mnogo da pojede. Pa sva hrana koja je ukusna, mogu se pojede. Ono hrskavi, sin moj, ja koja kupim ranije, dok nisam vodio računa, mi kupimo, pa pojedemo kilo, dva hleba, bez ičega, jer on je vreo, pa on hrskav, onako. Znate kako, za diabetičara, ja obično kažem, kad im govorim i objašnjam plastično, kažem, izbegavajte pekaru. Ako uspete da izbjegnete pekaru, da ne idete u pekaru, vi ste rešili problem u 50%. To mnogi kažu, za sve dijete ili za bilo kakve zdravstvene probleme. Ne, da se ljuti, ovo je sad antipropaganda protiv pekare, ali imate jako veliki broj stanovnika koji je zdrav, može da ide u pekaru. Ali ja moram, doktor, nešto da kažem, baš se sad slažem sa gospodinom Marićem, on uvek lepo kaže, sve što volimo, doktori su nam ukinuli. Znači, najvažnije je da samo prestane da se jede ono što voliš i ti si zdrav čovjek. A šta će ti takav život? Šalimo se mi malo. Pa treba naći druge neke izvore zadovoljstva. Istina, ne samo u hrani i u vekni hleba. Mnogo hvala. Ja sam čuo da su i žene opasne po život. I za zdravlje. Vi koji se ogledate u očima žena godinama. Jeste, to je isto opasno. To se ne zna šta je gore, da pekara, da žene. Ja mislim to za celu jednu emisiju posebno, ne sad za baš ovaj trenutak. Da li pekara, da li žena, dobro. Hvala najljepše kao i uvek. Ulili ste nam poverenje, odgovorili na mnoga pitanja naših gledalaca.